Zdravo, oče moga deteta. Kako si? Jesi dobro? Hvala. Hvala. Ovo je lepo. Bravo. Ovo mi se sviđa. Hvala. Iako ga ne... Jeste. Hvala. Baš bez veze, samo Milena da mi se javi. Dobroveče. Dobroveče, Sofija, šta ti je Jeste sa li da se glasom? pozdrave, evo pitala i Vanja. Milice, mi sad neko konkretno. Pa, Ljubavi, ja sam ovde sa dve osobe na sudu, dve Jasno, osobe su mi jasno. vređale ćerku, jedna, znaš, nemoj da se uvrediš, Vanja, ali Ako nama možeš Bog- sa mnom da pričaš, mislim da je ovaj razgovor bitniji nego da se sada nešto prepucavaš s ljudima. Voditelju, mogu samo da kažem ja kao stručni žiri šta imam da kažem, da se javim i ostalima, pa ću da razgovaram. Pusti sa sad tobom. stručni zid, to je nebitno. Sad je Neka, totalno nebitna tebi je to priča. najbitnije. Bitna je priča vezano za Barbaru. Tebi je to Zašto je ne najbitnije. dovodiš da je vidimo ovde? Zbog čega je ovo nije mesto da se dovodi dete, da se viđa? Evo sad te pitam. Nemoj, slabo da li sam na smo mi tebe, ovde nemoj da dete mi se napravili? približavaš. Da li pitam te, da li smo ovde dete napravili? Dobre, možeš samo da se udaljiš? Pitam te dalje, da li ova kuća zaslužuje Dobro. da je, možda ti blatiš ili da pričaš nešto loše pa dođeš ovde sad da budeš ti kao žiri, neki stručni žiri? Samo Je li ovako. tako? Da li Dobro. ovde drugi roditelji viđaju svoju decu ovde? Ne razumem, je li Dobro. ovo zatvor možda? Jel imaš još pitanja? Ne, nego hoćeš da sada prebaciš priču, razumeš da ovo nije mesto, ovo je i tekako mesto da se dete viđa, nije ne javno, nego ovde s polja, ovde lepo kancelarija, imaju sobe, sve deca dođu da ih vide roditelji. Ne znam zbog čega ne dozvoljavaš da je vidim. 4 meseca je prošlo, ti znaš da imam to ugovor, evo sada, Ne to znam, znaju majke svi. mi. Znaš ti vrlo dobro, ne želiš. Ja se nismo čuli 2 jednostavno nedelje pre tvog ulaska. 10 dana pred ulazak si mi rekla, nikad ti je neću dovesti. To je istina. Tako je, zbog čega pričaš sad te stvari, da samo ti meni braniš, ti si rekla malo pre, da meni ne braniš da viđam dete. Pa šta je to? Napolju ne. I napolju si je branila posljednjih 10 dana Ne. kad sam izbacio sliku sa devojkom, kada sam pravio ispraćaj, ti si to. Pa kako nisi Oblatila 10 si mi dana najstrašnije pre ulaska porodicu, pravio ispraćaj? samo da ti kažem. Dogovori se šta pričaš. Nisi ih, ne možeš da ih Ispraćaj ti je oblatiš, bio zato dan samo pre ulaska. neistine Ne, ja sam iznosiš svojom i porodicom blatiš. Super, ne čujemo se, ne viđamo se i I to je ne treba da se najbolje. čuješ normalno, ne trebaš da se čuješ. Pa ne trebam. Ne trebaš ti da se čuješ, Ne. pošto si mnoge ružne stvari rekla za moju porodicu, Slažem se, to za i mog za brata, mene, za meni sve. je najbitnija sad moja Nikad te moj ćerka i otac ne nije govorim uvredio, više. nikad te moja majka nije su uvredile. To što hoćeš da spinuješ priču ovde, Spinujem. normalno da ti pričaš kako ti ne dozvoljavaš da vidiš dete. Treba te bude sramota. Ja pričam kako ja Treba ne da te bude dozvoljavam. sramota. Vrlo dobro znaš da imam ugovoru da je viđam. Dobro. Jednostavno ne želiš da je viđam ja. Jesi završio? Mogu I sad da ti dolaziš u odgovorim? intervjue, govoriš da će biti Barbaru sramota ko je otac. A dobro, to je bilo Da li se, davno, to je ispričana zapitaj se priča. da li će nju da bude možda sramota koja je majka. Ja tako treba da pričam. Ti si Da li si pričao čula, sve i da li si svašta čula za mene. jednu lošu reč da sam ti rekao, da li sam izjavu lošu rekao tebi Ti mene napolju? sprdaš sad. Da li sam dao, Darko, da li si me ti zvao intervju da dam, nisam nikom, ni jednim kući nisam novinarima dao ni jedan intervju. Tebi sam dao kad se vraćao s puta. Jesam ti dao tebi u kolima? A Darka viđaš svaki dan, treba bi sa mnom da pričaš. Pričam. Pa šta s tobom. ti Evo, treba, ne znam, Darko, sad ti malo pomogne? ćutiš ovde, ajde da te čujem. Pa Darko kriv. ja te puštam da završiš da bi ti odgovorila, zato što je tebi ovo tema za reality, a meni je ovo Ne, tema meni nije za život. tema, tebi je reality napolju, ti mene blatiš napolju na TikToku, ti kažeš da moraš da zarađuješ pare da bi mene blatila. Da li si mi to rekla kada smo bili u Mirovici jeli? Da li si da mi uplaćuju pare? Da, Jel a tako? mogu ja sa tebe nešto da pitam? Ajde, pitaj. Što se kuneš u dete i lažeš? Ja uvek govorim istinu kad se kunem u nju. Gde je Mina? U svoju... Mina! Samo da mi stave Minu. Jel se zaklao dete i slagao da neće biti s tobom i pomirio se s tobom posle toga? To je. Jel to je bilo dobro. tako, Mina? Okej. Sve je tako Ko će da kako... krsti dete? Neću to pričam javno, to je moja privatna stvar. Tvoja privatna stvar. Neće niko od tvojih. A ti si ovim popišala po mojoj porodici, po ocu tvog deteta. Izvini, Dete krsti molim te. moja porodica, moji kumovi. To da ti bude jasno. Ne tvoje neke kurvetine tamo da mi dete krste. To vrlo da ti bude jasno. Jesi čula? Te A ti to kurvetine, radiš, kažem. ti to namjerno radiš. Može da se sačeka dete se krsti. Što mora Opet prvu uđeš u godinu? reality. Nikad Da te više, ovo je čekam moja 100 posljedna puta. sezona, vrlo dobro znaš da je ovo Slušaj, moja. sunce moje, da ti Nemoj kažem ti meni ovako. sunce, ja nisam tvoje sunce, to svojim dečkima ovde što ti izlaze. Sve bivši. Dečkima? Bora Santana, Filip Đukić i svi ostali ovde, momci. A šta je s Anđelom? S Anđelom?
Pa Ti sad si ne nekom možeš došao ovde tek da se pričaš. vidim. Sram te bilo. A šta hoćeš ti od mene? Sram te bilo. Treba te bude sramota. Evo sad ću ja tebi da kažem koliko tebe zanima dete. Imaš priliku da me pitaš da li je prohodala, koliko zuba ima, kako je, šta radi. Ti se ovde raspravljaš sa mnom o Bori i Anđelu. Nemoj da spinuješ priču, ne možeš da spinuješ priču. Ja ne zato što spinujem. sam ti, došao bi do toga, pitao bi te sve. Ali Prvo to što si me prvo bezobrazna, pitaš. To što si rekla ti ja dođem samo da ti iznafijam, ne. Ali Da to ti me ja prvo kažem neke pitaš, stvari. Terza. Ti me ne ispuštaš iz usta, mene i moju porodicu. Najstrašnije blatiš. Ovo je moje prvo pojavljivanje od tvog ulaza. Ne, ti i tekako Ja ti blatiš na kažem da je TikToku, istina. radiš tamo javno da Ja bi ti neke kažem stvari da radila. live nisam Treba da te upalila. bude sramota. Ja ti kažem- Treba da te bude sramota Slušaj, te stvari bre, što radiš. neću ja I tebi dete da što mi se zabranjuje. objašnjavam. Ovo si zbog pritiska javnosti negde govoriš, ti govoriš ovde da ti dozvoljavaš dete. To je tvoja manipulacija. To možeš s nekim Ma, drugim. to što si Ti ti da navikao želiš da da ja viđam manipulišeš, dete, to je dovela drugo. bi mi ovde. Ovde bi mi je dovela da je viđam. Ja, samo Treba da da ti te bude kažem, sramota. slušaj ti kažem, ja da želim Kao, da ti vidiš Barbara dete, ne zna ko je otac. pa ne znam. Pa normalno da Ona ne tebe zna. ne poznaje. Koliko si mi puta video na Što si ušao u reality? Koliko si mi puta 4 vidio? puta si. Koliko si mi Od 4 do Šta si sve 7. izjavljivala? Po 2-3 sata. Jesi okupao neka dete? Kad je bila Jesi kod joj mene, kupao da, dete preslačio i nekad? hranio i ja uspevljivao. Jesi joj Da. kad si je Da li ti sam imao uspevljivao? pravo na svoj život napolju? Ne. Nikad Nisam. nije. Zato kad idem u narod pita, ova tvoja kurvetina, ove sve neke stvari što si govorila, Pa izbačim što me sliku s smo- nekom devojkom, masakr mi života napraviš. Joj Bože, šta S ti tobom pričaš? samo na sudu, devojko draga.